Zirdi? Evo. Zirdi? Daj djelbe, sno ste zgut gule. Ziz? Evo. Riče. Da zinzi puhsnice. Ko? Ne znam. Ne znam? A zin kritim zdal? Ne znam. Ja. Tu jesi? Jesi. Ja. Jesi rad skat jesi zdal? Ja. Ko? Jesi. Jesi rad zja? Tu je tu upata za šikav smošna grok, ne? Ko? Iš pogulez. Normalno, kao ne bolet, ne? Ko? Zinja vas kurim to seša kao vedu, ne? Ko? Zinja. Da pot jankam? Da pot ulgim? Tiješ ti atrici kad broca, ti kad atriš broca sprujem? Gle, nedelj ne otrujete. Nedelj je vajrak mi sad. Ne, nu bilo jedno opsvec, nu bilo desi dijen smo. Ako je jedno čarje. Nevar, nevar, nevar crt. Nu, visno šita bi obledio, peda rezao bi pagašen. No, ja. Taj će bi bledio vis soli, makao, vis se bi bledio. Akal dirsa? Ne, jesi još srinjen drba, bus. Bus kad ste drba, ja. Sve pod pilni ticu, ne. A je stočni buš? Ja ne znam ko što to minio. Ja, je žiđa Janka rekao strada, taj se iskrta su, ne. Ja, ulice što spod strada, taj se iskrta su, mi spare te što spod strada, taj, ne. Šoferir? Kušta, šofer se. Viktor? Viktor šofer, bre, Viktor se lele kao pipile, neka je svi si bijet. Ja. Viktor ste šta da pašla? Ko, ja iz kopa zera, tko tu vrta, ne zred zera. Što da je ovdje? A ne zergam, zergam. Tu je opet ne znam gospodijan što da je. Ne, što da je, što da je, sve da je. Ne? Ne, no držav švijet. Ja tu te ne naugledio s dijenc. Ne, malo je sve da je što. Ne, ne, ir, ir. A kad im smajs bi jako bez? Bilo. Da kad Peter mi će si ist, ne zin? Bez gan zin. Zin je? Ja. On? Kad? Trežde je, pagaša. A. Sve se nam visam? E, majam, gatavam bi jako trežde. Jo, to je.